šta je to analitika i mogućnost praćenja podataka donelo u igrice? Gde su to najveće pobede u razvoju igara kada imaš toliko vrstu analitike? Pošto zamišljam da pre 20 godina, 30 godina neki studio i razvio igru, bacio je u etar i tu završio. Pa ključna stvar u principu nije ni toliko sama analitika, jer analitika i data science su generalno tu za neku optimizaciju, pre svega nekog biznis procesa. Mm-hmm. Ja često volim da kažem kako data science u stvari ima pogrešno ime, treba da bude business data, pa pauza science, gde je to neko uvođenje naučnog metoda zapravo u biznis. Kao jedne sasvim nove perspektive u tome kako se radi biznis. I tu je negde i malo izgubljena neka prilika. Pa eto nam ideja za proizvod, kao što imamo game tuner, možda nam treba chat GPT tuner.